Na teritoriji opštine Smederevska Palanka biće izgrađeno 15 stambenih jedinica za izbegla lica koja još uvek nemaju rešen stambeni status sa teritorije Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. To je potpisano u ugovoru između Komesarijata za izbeglice i opštine Smederevska Palanka. Palanka je jedan od 10 gradova i lokalnih samouprava u Srbiji gde će se realizovati ovaj projekat. Istaknut je javni poziv, odnosno obaveštenje za potencijalne korisnike. Pored obaveštenja objavljen je javni poziv koji je krenuo 15. februara, traje do 19. marta. Sva zainteresovana lica mogu da se jave kod nas u povereništvu za izbjeglice i migracije. Kako da vam kažem, to su korisnici koji već dugo čekaju ovako stambeno rešenje. Tih 15 stambenih jedinica koje je nama odobreno, po meni rešava sve izbjeglice koje su stambeno nezbrinute. Zahvaljujem se ovom prilikom podršci koju sam dobila od lokalne samouprave. Lokalna samouprava je dala infrastrukturu za to. Zahvaljujem se javnom pravobraniocu, zahvaljujem se imovinsko-pravnoj službi koja je u određenom roku izdala informaciju o lokaciji da bismo mi prošli uopšte u ovaj projekat. Lokacija na kojoj će se na osnovu ugovora graditi stambene jedinice je Vlajića brdo na teritoriji mesne zajednice Donji grad. Lokacija koju nam je tada opština dozvolila i koja je naravno u ugovoru je na Vlajiće brdu, konkretnije kod Gošin zgrada. Da vam ne govorim prvi parcela, pretpostavljam da vam on ne znači ništa, ali je, kako da kažem, u jednom urbanom delu grada lokacija na kojoj će to biti. Kako kažu u povereništvu za izbeglice, izgradnjom 15 stambenih jedinica praktično će stambeno biti zbrinuta sva izbegla lica sa teritorije Palanačke opštine. To su prosto ljudi koji se nisu za sve ovo vreme snašli, koji su podstanari ili su stari ljudi koji, kako da vam kažem, nisu u situaciji da žive na selu i da održavaju kuće i tako. Moram još nešto da vam kažem, ima tu mnogo onih koji su sami. Ono što mi sada trenutno radimo, kroz ovaj javni poziv, mi treba da napravimo strukturu tih stambenih jedinica. Znate, a to opet je sve utvrđeno pravilnikom kako je Komesarijat za izbeglice odredio. Rok za prijave na ovaj javni poziv i obaveštenje je 19. mart. Rok je do 19. marta, zato što bi mi do 30. marta trebalo otprilike da napravimo neku listu sa strukturom stanova koji će biti najpre projektovani i onda posle izgrađeni. Radi se o regionalnom projektu pod patronatom UNHCR-a i sve je jasno objašnjeno pravilnikom. Pored prijave koju korisnici dobijaju kod nas za prijavljivanje, za rešavanje stambenih potreba, oni dobijaju još jednu izjavu koju potpisuju kod notara. Ta se izjava sastoji ovako od par stvari gde oni naravno garantuju i potpisuju da nemaju u svojini nepokretnost u Republici Srbiji kojim su mogli da reše svoje stambeno pitanje, da nemaju u svojini nepokretnost u državi porekla ili u nekoj državi u kojoj mogu da reše stambeno pitanje od momenta sticanja izbjegličkog statusa. To naravno sve nije slučajno zato što je ovo regionalni stambeni projekat koji se u isto vreme sprovodi i kod nas i u Republici Hrvatskoj i u Bosni i u Crnoj Gori. Dakle, mi to proveravamo, ne konkretno mi, ne ja, ali to radi Komesarijat sa zemljama odakle oni potiču. Mi smo imali takve slučajeve da su ljudi podnosili zahteve kod nas za stambeno zbrinjavanje, onda smo dobili potvrdu da su se oni trajno stambeno zbrinuli u zemlji porekla i onda oni ne ispunjavaju uslove. Šta bih vam još rekla? Sve je onako regulisano pravilnikom, pravilnik je jasno utvrđen po kriterijumima UNHCR-a. Odabir korisnika vrši komisija koju je imenovao predsednik u saradnji sa članovima komisije iz Komesarijata za izbeglice. U povereništvu za izbeglice kažu da će ovim projektom zaokružiti svoje aktivnosti kada je u pitanju zbrinjavanje stambeno raseljenih izbeglih lica. Ovo je regionalni stambeni projekat koji se sprovodi, rekli ste, u 10 opština, kao otkup, kao izgradnje stambenih jedinica. Ali regionalni stambeni projekat mi sprovodimo već dugo kroz razne vidove stambenog zbrinjavanja. O tome sam govorila prošlog puta, mogu i sada da pomenem nešto. Mi smo u jednom krugu
2014. konkurisali za montažne kuće. Tada su uslovi bili malo drugačiji nego što su sada. Bio je uslov da korisnik ima svoj plac, ali da za sve te godine nije bio u situaciji da sam tu nešto sagradi. Pa su onda tu građene montažne kuće. Na teritoriji naše opštine od ukupno 125 tada odobrenih montažnih kuća, mi smo dobili 3. One su privedene kraju, da li su useljene su 2, za jednu još uvijek nisam sigurna. Onda smo radili i otkup seoskih domaćinstava, to sam vam takođe govorila i pominjala. Pred novu godinu smo otkupili 10 kuće. Sada očekujemo proširenje zato što imamo još korisnika koji su bili prijavljeni za seoske kuće, za seoska domaćinstva. Dakle, još jednom, kancelarija broj 213, povereništvo za izbeglice u zgradi opštinske uprave u Smederevskoj Palanci, sva izbegla lica koja ispunjavaju uslove mogu podneti prijavu za stambeno zbrinjavanje.